Danas Impe i ja imamo samo 15 minuta da vidimo ko će napraviti bolje Kinder jaje u Minecraftu. A vi nam dole u komentarima pišite još neke ideje i lajkujte ovaj video. Ništa Impe, jesi li spreman? Samo mi reci, halo! Ja sam rođen spreman koji uvijek, tako da idem. Ima da napravim najjače Kinder jaje na svijetu, 100% ti kažem. Šta je ovo? 52 puta 30. Ljudi! Ljudi, novi zadatak! Ljudi, novi zadatak, riješite, znači da vidimo kako... znaš što je najjače Impe, znaš što je najjače? Što neko će stvarno postati bolji iz matematike radi ovog, a ovdje piše lupi subscribe, znači lupte subscribe, pa sa Digitronom, pa nisam ni ja bio nikakav sa Digitronom. Pa nisi neki fizički zadatak, a ne ja vezi, slučajno ovako, jel se spravim, ti spravim, spravim, tako da idemo. Može, može buraz, ja aktiviraj Siri, Roki, ljudi moji. Please start a timer of 15 minutes. Znači ljudi, kad izračunate ovo... Dobro, kad izračunate ovo, toliko idemo lajkova na ovom videu, bukvalno. E sad, ja ću ovu logično, znači slušaj me ovako u borad, da kad moj objasnim. Ja pojma nemam kako ćemo u Kinder jaje prati, jesi normalan. Slušaj, od čega ćeš ti pravi, od čega ćeš ti pravi, brat? Od blokova. Aha, nemoj zezat majmune, evo kojih blokova na to misli? Boga mi, boga mi, aha to, pa crvenih. Crvenih. Mhm, dobro, dobro, pošteno. Pa ja logično, znači idemo, dobro, 1, 2, 3, čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, dobro, 2, 3, 4, 5, molim buraz. Ali mi ovaj crveni blok nije nešto puno crven. Pa koji crveni koristiš, koji? Pa konkret, ali nešto nije to to. Pa buraz, ne može sad biti, ma može biti to to, vidit ćeš buraz. Aj dobro. Ima da napravim najjače Kinder jaje na svijetu, 100% vam kažem ljudi, moji braći moji. Joj, otkutila ideja, gdje ovo nađe, sti normalno. Pa joj, zaboravi pozdrav brozera. Pozdrav za Nemanju Markovića, legendo, pozdrav, e, ljudi, znači, pišite da vas pozdravimo obavezno, bukvalno čiju god ideju da uzmimo i da snimimo doći pozdrav, ali nemojte se ponavljati. Razumijete, znači nemojte se ponavljati. Ne, nemojte ono što su već snimali, naprimjer, ništo nije zanimljivo. Tako je, tako je. Znači dajte nešto poput ovog tipa, razumijete, ovo je realno zanimljivo i nismo nikada ranije, joj Impe, našta će u moje jaja da liči buraz. E, buraz, a? Šta ba ne znaš majmune, šta ne znaš? Ne znam našta će da liči. Ma buraz, ovo će da bude katastrofično, a možda i haotično. Ma šta bola, ima da bude bomba. Ima da bude, ma i tako ću da ka... Ljudi, vjerujte mi, samo tako morate razmišljati priča. Znači ima da bude najjača stvar koju da napravimo jaje. Ljudi, braćo, znači Impe će da napravi ovo kako treba, tako da blokovi se postavljaju. A ja ću da pobjedim ljudi, ja ću da pobjedim. E, možda vas pitam nešto, nije tebe majmune. Dobro, majmune jedan majmunski, šta ti je među jedan? Ljudi, da li vi sa vašim drugarima ovako igrate ovaj build battle komi? I ja, realno. Ima sigurno nekome da igra, znači, vjerujem da ima. Blokada, blokada mozga. Pa vidi, znaš šta ćemo što mi... Šta ćemo? Rećemo ljudima da naprave hashtag, neki poseban hashtag i da objavljuju videe na YouTube. Da je vezano za ovaj build battle što se ti i ja borimo, znači tipa hashtag Impešone build battle, objavljujte video, znači tako da mi možemo naći i da vidimo ovaj, o čemu se radi, kako to izgleda, kako vi to pravite. Može, može, realno, može, može, ljudi, nije loša ideja. Znači, hashtag Impešone build battle. Ja, hashtag, znači Impešone. Pod taj hashtag objavljujte, pa ćemo da vidimo. Al 5.0 na 300 dajte. I možda budemo reagovali, znači, na te videe. I, realno, tačno, vidiš, mogli bi reakcije neke raditi, kao ti, pa ono, nevjerovatne buildinge, molim, ali dobro, to je to. Dobro sam rekao. E, kako tebi ide? Bura, znaš da sam skontu? Ljudi, ovo sad što vidite, znači, što je totalno ovako sve crveno, neće biti crveno. Dajem samo im reći koliko vremena imamo, molim te, Bura. O, brate, mili, 12 minuta imamo, pa tek smo krenuli, jesu ti normalan? Nije to tek smo krenuli, da ti ja budem iskren. Nije to tek smo krenuli, zato što ja stvarno radim poveliko Kinder jaje. Ima li kakav bijeli blok, a da je baš bijel? Ima, brat. Imaš, pa imaš koji hoćeš, eto. Koji hoćeš ti imaš? Mislim da je kvarc. Koji hoćeš ti imaš, znači, op, dobro, ovo nije loše. Pa jeste, ta man top topči. Nije loše, vjerujte mi ljudi, ovo je, ovo, ma ima da bude pizzicato, da, otkad tu riječ nisam rekao. E, dugo nije bilo tajnog koda, pa ne znam, hoćeš. E, mogu biti tajni kod, ali neće ni sad, neće, mislim, hoće biti, ali kasnije malo, razumijete? Ali to kasnije, pa da ima dokle, braćo, gledate video. Bukvalno, znači, i ne zaboravite da ocijenite na kraju ovog videa koji je Kinder jaje bolje, znači, koji je pobjedio. I, inače, moram vas napomenuti, like se opet baš pokvario,
razloga. Pokvario, Bora, pa, ako možete, probajte ga čisto da vidimo da li radi, jer piše da imamo 10.000, mislim ne piše. Ja, imamo, piše da imamo, a nemamo. 3.000, a ono nemamo, na primjer. Jes. To je stvarno neka fabrička greška. Fabrička greška ljudi, YouTube. Znači ovo trebalo da izgleda, da liči na jaje, samo sekund, da vidimo. Pa to je to, jaje, Origigi je jaje, znači jaje, super. Pa da je napraviti za... Kinder jaje, ne polako, jaje. Polako, ništa se skira, idemo dalje, jaj, braćo. Znači, lajkujte svi ovaj video, dobro te vam, ajmo da te ne čujem. E sad, šta mi treba, brate moj? Treba mi, da vidim, jel ovu, ma može ovu. Pa ja ne znam, Impe, šta ti traži, kakvi ti bijeli blokova traži? Sluti. Pa Buraz ima toliko bijeli blokova da to nije realno. Ima ja, ali White Concrete nije baš bijel, razumiješ? A nije baš bijel, jel? To, manja. Dobro. Ovdje ćemo ipak ovo da ostavimo, ljudi. E sad, znači, ide prvo ovaj dio. U stvari, ne ide ovaj dio. Nego dole treba da ide crveno, jel tako, Impe, pa onda ide bijeli pa, dio. Ja, valjda. Ja, to je to, dobro, pošteno, realno. Tako da, ajmo ovo da završimo, znači ovi Impe, vjerujte mi, sad kad završim, to će da bude Origigi. Origigi. Dobro, hop, ajmo gore, ma da, bomba, idemo dalje, ljudi, super midi, ne znam kako to ima sa vremenom. Kakav Superman? Ma, molim. Šta? Pa ti govoriš neki Superman. Ma super, ima još 9,5 minuta. A super mi ti ide. Aha, nije, ja. Moja greška. Abu dali, ljudi moji. E, stan. Da li bi ja sad ovdje trebao, ljudi moji, da ostavim ovaj kao blok kako sam ovdje uradio? Pa realno bolje da i ovdje ovako izbacimo. Samo ovo dole uništimo. To je to. Ma da, da bude što više zaobljeno jaje, ako me razumijete. Jasno. Mada, realno, Impe, alo, jaje nije idealno kuglo, razumiješ? Ima... Jaje, na to sam mislio, ali razumiješ, nima onaj sav, pa ja, ništa. Zaboravite što sam rekao, ljudi. Aj, budale, sve u red, ništa, ba, Impe, sve u red. To isto kad bi ja rekao, ma šuti, sunce, kašika nije baš plavo, idealno kuglo, znam, sve buraz, e, tek kad sam rekao, skonto za što sam rekao, tako da, ljudi moji, znači, puste mene moji gluposti, ali dobro, vidi, ne vezi. Postoje Impe jaja i koja su idealno kugla, a zovu se jaja, šta sad kažeš na ovu? Dobro. Da nisu jaja što ne pojmo. Ne, imaš jaje koje je idealno, dobro, ne znam, sad stvarno ljudi pretjerujem, dosta više. Znači ja idem dalje, jel ko tebi telefon zvoni, Impe, ja? Jeste, nadam se da će upravo prestati, tako da ništa se ne zvira. Dobro, lagano. A ono, zvoni, ja buraz, ovdje gradim li gradim? Halo, ko je, dobro. Halo, dobar, test, ljudi, nešto imam feeling da sam se negdje zeznuo. Pa ovdje sam se zeznuo. Meni ide, znaš kako mi dobro ide. Tebi ide, buraz. Kako ovo dobro izgleda. E sad. Nemoj da me gledaš. Ne gledam ja, buraz, vjeruj mi ti kad vidiš moje rećeš ono u fazonu Šone, buraz, jel moguće da si ti toliki doktor? Znači, stvarno. Eto ti, toko bajk dobro napravio. Eto, dobro, eto, ljudi moji, eto, odmah vam vrijeđa, vjerujte mi, znači, sad kad se ovaj još dio ubacio... Pablo, nemoj ti da laješ! Dobre ti, Pablo, ja te nogom u glavu udarim, majmune, ja, kad mu ja moram, re. Tebe, majmune, jedan majmunski, konjski. Aha, mene, dobro, mene, ali nemoj, Pablo, dajmi se nogom. Pablo, brat, sad ga nogom u glavu, dobro, neću, okej, idemo dalje, gradimo, znači, ljudi, Impe, ja sad buraz, prvo sam napravio sve sa crvenim blokom. I sad trenutno mijenjam blokove, vrat. He, pa ti zbudala. Šta je budalo? Ne, vesi, vjerujem da je lakše mijenjat nek pravt, razumiješ? Ono postavljat. Bukvalno, onako morao ljudi, sporije bi bilo, razumijete, ovako je dosta brže. Tako da bomba. Joj, vjerujte mi, kad još, koliko imamo vremena, sam mi reci još jednom neisto više pitat, možda je... Vremena imamo 7 minuta, brate, baš opušteno, imamo dosta vremena. Pa baš opušteno, ne imamo dosta vremena. Dobro, kako dobro izgleda, ej! Pa stvarno dobro izgleda, bez zezanja, još sad ovaj dio kad dođe. Ja, ljudi moji, šta je ovo, pitate se možda vi, pa ovo je čokolada, dobro? Čokolada? Pa čokolada, buraz, razume. Kod mene, znaš kako će kod mene biti Kinder jaje? A, tebi otvoreno! Polu otvoreno jaje. Ja, pa polu otvoreno, dobro sam rekao. To je to. Znači ono, nemoj sad da sam iskopirao, Impe, halo. Ti grad kako ti hoćeš, znači kako skrenu. To, idemo. Znači ljudi, pišite prijedloge za ovako neke još slične stvari, šta i kako da pravimo, da gradimo, razumijete, znači svi pišete kaj ćete vratiti ovaj serijal, evo ga vraćene, tu je, mislim nismo nikad ni prestajali, samo je bila neka mala pauza između nekih drugih videa i to je to, uglavnom, znači ono, mi ovo snimamo i radimo sve dok vi nas podržavate. Mogu ti reći zeznu, to je ovo, brate. Pa buraz, nije lagano ko što izgleda. Nije lagano. Kad kažeš ono tipa, ma napravi Kinder jabot. Dobro, šta najlakše, znaš, imaš tri osnovne boje. Okej, jaje, brate,
sa dvije strane, ali kako da ga napravim da bude 3D, razumiješ? Epa, buraz, kod mene je 16D. Sve ćeš vidjeti, sve ćeš čut. Znači, stvarno sam, Impe, znaš nekojim, kako sam ja išao, po kojem principu. Prvo sam napravio obično jaje iz Minecrafta. Ja. I onda, bukvalno sad to jaje iz Minecrafta, farbam, eto. Razumiješ, aha. S tim da je odmah bilo crveno jaje, pošto ono, razumiješ, ali ne vezi. Ja. E sad da vidimo, ljudi moji, kako ovo izgleda, znači još malo da završimo i onda ćemo u konačnici moći da vidimo šta smo uradili, to jeste šta sam uradio. Bomba. Super izgleda, ali znate šta bi mogu? Mogu bi još kao ovi zezancija još malo da podignem ovi neke blokove ka gore. Znači tipa ovako, ako me razumijete, znači čisto kako to bolje bilo, kako bolje izgledalo. Ne vezi, brate, polako, Impe, iskreno. Ima vremena, ja opušteno. Ima vremena, tako da lagano. Opo, ovdje ćemo ovako, znači mora biti malo ovaj veći crveni dio, ljudi moji, definitivno. Znači crvena, Impe bila i ovaj, to je to. I gore čokolada iznad i gotovo. Pa, ja sam donekle napravio, ali sad me zanima da li ja ovdje šta mogu uraditi, ali da to lijepo. Ne znam, brate, razmisli skontaj. Evo ja još ovo popravljam, znači ljudi stvarno imaju se ove neke stvari ovako popravljati, ali to nije ništa strašno. Bitno je znači da se uradi kako treba. Realno liči, kogod kaže da ne liči nije u pravu. Znači nemojte se zezat, nego dajte realnu ocjenu. E sad, kako bi ja Impe mogu da napišem, a ne mogu nikako napisat buraz. Znači znaš šta sam htio? Da, šta? Mislim moglo bi se to možda i napisat preko banjera, tipa da napišem ono Kinder. Ono, znaš, na omot fazu. Ja, znači, ono taj, ja što šans. Pa može se s banerima, ja mislim, nekako napraviti, ali ja ne znam ljudi pisat, tako da, ono, ne znam pisat po tim banerima i tim čudima, realno trebalo bi to naučiti, Impe. Ono, kontaš. Ja. Znači, takvi stvari nikad dosta. A gdje što naučiš ti, normalno? Što, brate, pa nije to teško, ne trebalo. Baner, pa kako zove ona mašina, brate, što se kao pravi u baner? Čekaj, ide ono u crno slovo, pa bijelo. Lumjel, ono, ne znam ja. E, nema, fali mi ovdje jedan red da bi bilo Kinder, ali ne, vezi, ovo će da budu slova pod navodnicima, ali nisu slova, razumijete, znači nisu slova i sa jedne i sa druge strane isto piše Kinder, tako da ovo ćemo da zamislimo da ovdje piše Kinder. E sad, pošto ja imam još vremena, jel tako, znači daj da se malo posvijetim ovdje ovim kao nekim detaljima, ovako kao da dole ima kao čokolade, lagano. Ja sam iskreno završio jaje i kod mene bomba izgleda. Ja sam zadovoljan. Ne, ja znači, nisam završio, pazi, nemoj mi žuriti. Ne žurim ja, ti sam polako. Znači imam ja ovdje sad detalje neki sređujem, razumiješ? Aha, znaš ono kad ti napraviš i kad kažeš da si zadovoljan, realno, za koji si vremenski period napravio. E pa onda znaš onda da valja. Super, bravo. Mislim možda i ne valja, vidit ćemo, čućemo. Čućemo, ja, živo me interesuje šta si ti buraz uradio, iskreno. Iskreno. Da ne znaš. Što burac? Pa ja sam budala. Šta je bila? Joj, vjerujte mi ljudi, pa ja moram igračku dodati Impe ovdje. Čuje igračku? Pa joj, ja je tu majmune, jel ima igračka? Ljudi, jel ima igračka? I joj, čekaj, sam da ovo osvijetlim, evo ovdje ćemo. Ovako po ćoškovima. Bomba. Ništa ja to ne dodavo. Ništa ti ne dodavo, jel? Ma kakva igračka? Buraz, evo ja ću da dodam evo ovo. Dodat ću zombija unutra, neki ljudi misle da igračka. Ja, dobro, možda realno, ali neće ja zombije, ja bi mogao, čekaj, uvijek, jel tako kad otvoriš Kinder jaje, Impe bude ona žuta kutica, a? Ja. To je to ljudi, to je to, bomba, gledajte ovo, braću, halo, jel kutica jest, razumijete, znači, Shulker mi je imitacija za to, i ovdje, šta bi sad mogu ovdje da dodam, brate moj, tipa možda ovo, ma da, ide ovo životom, što da ne, tipa kao razumijete ono, baš jako, nije igračka, ali jako je vrijedna stvar tu i bomba. Eto Impe, ti kad dođeš ti ćeš moći ovu otvorbu raz, odmah da ti kaže. Eto, ozbiljno. Ja, moćeš otvor, znači uzeti ove sve stvari iz igračke što sam ja postavio. E sad, koliko imamo još vremena da im reci? O buraz, još minuta je 40 sekundi. Minuta, ba et vidiš majmune. Kad prije prođe? Još bi ja tu neke stvari dodao Impe, ali buraz vidiš vrijeme prolazi. Baš proleti ovih 5 minuta. Eto, ja tebi kažem, buraz, ti ništa. Čekaj. Iznenadi se i to žešće. Ovdje ćemo da dodamo čisto malo voda da pada. Dobar. Šta se iznenađuješ, Bajim? Kažem ti ja, vrate, vrijeme prolijeće životom. Uzijet ćemo malo, ovo sad čisto reda radi malo da dekorišem okolo. Iako ovo baš i ne veze s vezom, ali eto, nek malo bolje izgleda ovo sve.
Hop, hop, dobro. Dodat ćemo... Kako ma ja sugar... mislim da je dobro. Aha, evo ga. Sugar cane-a ćemo dodat lagano. Eto, manje više, ja mislim da sam stvarno uradio fino posla ljudima. Još ćemo sekundu da bon milamo ovdje sve. I to je manje više to. Buraz, što se tiče mene, ja sam zadovoljan. Iskreno. Ja. Da, da. Znači, mogu bi ovdje gore ljudi realno da dodam kao malo i karpeta, ali onda bi ispalo kao da ima nešto na čokoladi. Kao da ima još nešto dodatno, a realno, znači, kod ovog jajeta je glatka čokolada, ono, jel da? Clean, što se kaže. Ja. Eto, ništa, ja sam završio im te, čekam da ti završiš. I to je manje više to. Jo, ljudi moji, pogledajte ovo! Ori Gigi, Kinder jaje 100%. Evo znači, imam nadam ja se, Impe, nadam se da će nas Kinder početi sponzorstvati posle ovog videa. Znači, ovaj, realno, javite se slobodno, imate email dole, logično, znači, Kinderu, javite se, hashtag evo, Kinderu, imam, javite se, pišite u komentarima. E, Impe, te brzo skriveni kod neki. Skriveni kod, hashtag Kinder jaje. Eto, može, pošteno. Eto, ja završio. Ajde, dođi prvo da vidimo moje. 3, 4, eto ga, to je to. Pošteno, kogod nije lajkovo, još uvijek video, neka lajkuje. Tako da, idemo, Buraz, šta kažeš? Iskreno valja. Prejak! Dobra se, vidiš kao polu otvoreno. Ja, nekoga je malo i zagrženo, nije džaba daje. Dobro, ne vezi, Buraz, hajde sad nećemo ići toliko detalje. Ocen hoćeš li? Ovo je, vidi ovdje, brate, ovdje sam odlučio staviti banere kao imitacija slova, vidiš kao. Jasno. E sad, iskreno. Imitacija slova, šta ja pričam. Iskreno, ma desetka, brate. Daj, nemoj zezat, desetka, a vidi ovo, ajde uđi unutra. Uđi, evo razbij ovu. Ajde, uđi. Dobro, ba nisam trekao nam razbiješ sve ovdje. Ma majmuna. Ja, ej majmune, ajde, otvori. A druga, ajde, to je sve u... Prava, veća igračka. Ajde, ba majmune, pa znam da mogu sam napraviti, šta ću napraviti? Jesu da one, daj imam. Nisam. Nisi, ovo je skroman, moj. Šta ti je to crveno gore ostalo? Koji ba crveno? Ono gore crveno. Ma ništa, fabrička greška, ne gledaj sad baš svaki detalj. To je to. Ajde, da se ne vidi. Iskreno dobro je, a? Nije loše, a vid moje. Buraz. Šta kažeš? Uuu, dobro izgleda, brate, iskreno. Jel? Ali što s naranđastu boju stavio? Pa nekako mi svjetlija, razumiješ? Ali vidi. Baš mi daje taj neki... Iskreno da ti budem. Više, bolje mi je ovako spijeda samo kad gledam nego sa strane. Ovo sa strane mi nekako... Pa zato što nisam mogao baš sa strane. Vidi, zamisli da si sa strane išao, znaš ono, da si išao isto ovom takvom. Viš, kod mene kako je ispalo. Ja, vidi. Viš, sa svake strane isto. Bukvalno to i ti mogu. Ali dobro, vidi, što tiče vremena kritično smo. Dobro i tvoje jaje, Buraz. Ovo je devetka čista. A, pa nije loš. A što ima kod tebe, da vidim? Devetko mi dade li. Pa što hoćeš, Impe? Hajde, dobro. Šta je ovo, vidi igračke, ba Impe? Pa, ja vidim žuto cijelo, veliko kuj, pravo. Pa šta ima, a zombi je unutra, dobro? Ne, pa ja igračka zombi. Ja igračke ti, majko, plastični koji se kreće, jel? Ma ništa si ne skira, ljudi, realno, iskreno, Impe, dobar smo posao i ti ja napravili. Dobar. Pišite nam dole u komentarima koje je po vama jače, znači ono, da li vam moje jače ili Impe tovo jače, i to je to, logično, oči jete. Meni se moje boje sviđaju nekako mi. Pa ja, kontaš, ove boje su na Kinder jajetu, Impe, crvena, bila i to ti je to. Pa jest, da, light. Znači ono, ovo kod tebe dodatne neke naranđaste boje. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se iskreno da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, bye!